Dobro večer svima. Želim vam ugodan boravak u Pirotu, to je onako poruka izlagačima. Znam da svake godine ima sve više i više zahteva za time da se izlažu knjige u Pirotu i to je zaista dobra vest. Negde tamo 99. godine kada smo počeli da radimo sajam knjiga, verovatno je brojka od 5. sajma knjige, kamoli 10. bila velika, evo stigo smo i do 15. sajma knjige. To je već značajan jubilej, tradicija koja je ukorenjena i došli smo do jednog lepog sajamskog prostora za knjigu. Pre dve nedelje je ovde bio sajam peglanih kobasica i to je bilo onako dani za telo, hrana za telo, a sad imamo sajam knjiga, to je hrana za dušu i lek za dušu. Procenjivali smo koliko se to knjiga prodalo u Pirotu za vreme održanog sajma knjige i onako došli smo do neke brojke koja je vjerojatno orijentacijona možda i mnogo veća, da je na prošlom sajmu knjiga prodato nekde oko 10.000 naslova u vrednosti od preko 10 miliona dinara. Što govori da Pirotčanci nisu baš škrti kad su knjige u pitanju i da kupuju knjige, što je veoma lepa i dobra vest. Naravno, književnost treba da se neguje od malih nogu, zato je tu uključena i biblioteka sa svojim akcijama i Dom kulture, organizuju se brojne književne večeri, a meni ostaje da pozovem sve Pirotčance da iskoriste ovih par dana, da posete sajam knjiga, da nađu svoje naslove koje su čuli na televiziji, u internetu, a da onda u miru i tišini se malo posete knjizi. Čestitam svima vama i želim vam lep sajam knjige kao kakav je uvijek sada bio u Pirotu.